E, Bog, ec! Pa di si, prijatelju, stari? Kak je? Odlično. Je? Teče sam kroz ulicu koju sam odrastao. Pa, super, evo, a jesi prošao pokraj svoje škole? Jesam. E, to mi je drago. E, to mi je drago. I kak je? Teško vrijeme, teško. Teško, vruće, je. Po noći je hladno. A. Oko Virovitice smo se smrznuli, a tu je dobro. Ma da. E, super, evo. Ali ne znam gdje su ovaj biciklisti i kombi. Pa, on se ovaj biti prije nas, jedno 10 minuta. Pa evo, vidite kaj je snaga, a? Super, baš, hvala vam. Dobro. E, daj okret na ovu stranu, tamo kaj? Ne vidim mrak. Pa ljudi se naslikava hvatan zrak, čekaj. Ne slikam me. Ušću se ovaj naslikati. Čuj, ako se srušiš, neko će ti sigurno dat disanje. Aha. Jo, kako je vruće. Na miru, krmi u nogama, mora se broj. Čuješ, daj snimi bivšeg slime naše, za štena. Jel može istrčati polumaraton? Dobar dan, recite nešto za tebe, štenar. Evo, pozdravim sve kako? Štenare i... I kad se vidimo na utrci, kad završi nogomet, jel, karijera, e, to, to. Gec, kaj si moral po njih ić? Da, moram sam, znači, bicikliste, osjećane. Evo, ne znam, dobro Zagreb, pa sam evo, e, dobro si napravil. Bog, dički, pa kak ste kaj? Evo, dobro je. Jel dobro vrijeme? Dobro, kak ste vi? Evo, ide pomalo, a ide. Kaj da ti pričam? Dobro, kod nas je, dobro. E, dobro, bravo. Vi trčite šta? Da, ali mi ćemo... Ne, zamolit će gospođu Deca. A ovo ćete da trčite. Koliko ćete dana? Tri dana. Da, da je to učina, da je to napor, da je to ekstremni napor i da ćete trebati na to. Hvala vam još jednom što ste zagrali za učinu. Hvala vam. Da, malo ćemo još sa Solina imati. Od Mohli, malo i dalje. Koja je sljedeća stanica? Karlovac. Stara cesta prema Karlovcu i gore na Delnici. Gdje ćete večera spavati? Trinkvi na plaži. Nema spavanja. Kratki odmor u Crikvenici. Oko ponoći, oko ponoći smo u Crikvenici. Onda se okrećete prema jugu. Dolje, zade, struje. Dokle idete? Dobre, Dubrovnik, sve starom, starom magistralom. Sve magistralom? Sve starom magistralom. Pazite se, jer je magistrala puna ljudi, odnosno puna automobila, je turisti su se. Ako su dobre volje, a jesu. Čuvajte se, evo. Hvala.
Stanka, ti se možeš dečko reći? Evo, tu je bicikl. Ali nemam godišnji. Stanka, na kraju isto ona je ovako pomaknuta kad je bicikl. Hvala. To pozitivno pomaknuta. E, sad samo zamolim da dečki i gradonačelnik zajedno jednu fotografiju. Hoću molim, ja. Onda ćemo svi zajedno. Ajmo, kod baš. Sad samo dečki. Carova Stelnica, onda Cvičenica, dolje onda Zadar, Split. Ploče, ploče, nemam Dubrovnik, da. A Zoki, ti? Mi smo ih danas samo dočekali. Ona se došla pođe bala. Malo smo im čekali. Eto ne znam. Kako je to kebab za 10? Zato ću samo memorijalne i humanitarne. Ovo ćemo posvetiti nekom Draganu možda ovo sljemenu. Ovo je nehumane, ne daći samo ovo. Ne trebate ni posvetiti, samo cvjetiti. Ajde, kada ozdravim ih Štrbca. Čuj, dobro je dok imate gablic. Imaš dobru majicu s pasatora. A čuj, ne znam kak sam ju dobila. Zasluženo. Da. Zaslužio. Bog me je bila. A mi imamo gablec i pateju. A tu vani gablec je? Da. Aha. To ovo je od zgora onda pecaju.